Zdravo i dobrodošli na naš kanal. Na danas ćemo vam spremati el pollo del teriyaki. Šalim se, to je bio pokušaj nekog španskog, grčkog. Šalim se, pravit ćemo piletinu u teriyaki sosu. Nadam se da ćete uživati. Evo, sad pravimo teriyaki sos. Znači ide 50 ml soja sosa. Ide jedna kašičica balzamikos sirćeta. Mogla bi i da otvorim ovo. Jedna kašičica, možete vi jabukovo sirće ako više volite. Tako. 2 kašike šećera. I ovdje ide jedna kašičica kukuruznog brašna, u 50 ml vode se razmuti. I kad to sve lepo razmutimo i sjedinimo, prokuvamo dok se ne zgusne. Sad ćemo staviti šerpicu da prokuvamo. Ovo je bio pokušaj mešanja levom rukom. Tako, sad ćemo da kuvamo. I kuvat ćemo dok se ne zgusne, odnosno dok se ovaj šećer ne karamelizuje. Sos smo pripremili, sad ćemo da isickamo piletinu, pileće grudi na manje kockice koje ćemo propržiti u tiganju i posle toga dodati sos. Los pollos hermanos mogu da nam pozavide na ovome. Stavljamo beli luk. Ja obično stavim prvo beli luk među prvim namirnicama, zato što su mi ruke posle lepljive od njega. Pa mi je lakše odmah to da završim s tim. Znači 2 čena belog luka. Pola kašičice bibera. Malo karija. Ono ne ide originalni recept, ali mi volimo uz piletinu. Kašičica soli, stvari malo manje pošto je soja sos slan, i maslinovo ulje. To sve lepo promešamo. Na vrlo malo ulja, pošto smo već stavili u piletinu, ćemo propržiti sad ovo što smo smućkali. Piletina je gotova, sad ćemo dodati sos.
Mislim kad povučem lepo kako se vidi dno. Znači da se lepo upržilo i kristalizovao šećer i to je to. To je gotovo, sad ćemo servirati uz cirinač. A pre toga ćemo dodati malo susamo. Ko ne voli ne mora, mi volimo. To je gotovo. Spremno za serviranje. Još malo dekoracije samo. Evo naša terijaki piletina je gotova, izgleda savršeno, miriše još savršenije, ukus ćemo tek da vidimo. Mislim da će biti odličan. Moram jednu malu ispravku da napravim, terijaki je japansko jelo, azijsko, a ne grčko. To su me ćerke rekle, mama bre šta pričaš što nema veze sa grčkom. Tako da, mala ispravka, nadam se da mi nećete zameriti, da ćete praviti i javiti utiske i da ćete uživati u svemu kao i mi. Ćao!